Dočekujemo ovaj meč za razliku od prethodna 3-4 u veoma dobrom raspoloženju. Ići ćemo malo izmenjenom sastavu, tako da će neki mlađi igrači koji nisu imali veliku minutažu moći da pokažu i da dokažu ljudima iz kluba da su sa pravom tu. Veoma iskusna ekipa Spartaka, igramo kod njih, raduje nas to što ćemo imati odlične uslove, taj teren, prošli put kad smo igrali tamo bio je pod snegom, tako da ćemo ovaj put imati priliku da maksimalno iskoristimo taj renovirani teren. Naravno, idemo na pobedu jer želimo da završimo na prvom mestu u tom play-outu. Ovom prilikom bih poželeo puno sreće Torbici, da ima puno uspeha u životu nakon fudbalske karijere. Reč je o jednom velikom sportisti, kreativnom igraču i velika mi je čast bila što sam vodio dosta duela sa njim. Puno sreće Torbica i želim ti ja i fudbalski klub Voždovac puno sreće. Željno iščekujemo sutrašnju utakmicu, pošto smo eto i mi mlađi, dobit ćemo priliku sutra da odigramo i mislim da će utakmica biti zaista lepa i za publiku i za nas igrače. Tamo u Subotici je dobar teren, lep sportski ambijent i mi se nadamo da ćemo se pokazati u najboljem svetlu i da ćemo pobediti. Pa sigurno da nas sutra očekuje jedna kvalitetna i lepa utakmica sa ekipom Spartaka. Obe ekipe žele prvo mesto u ovom delu takmičenja. Mi smo cele sedmice se pripremali za ovu utakmicu. Spremni smo i verujem da sutra možemo doći do našeg cilja i nove pobede. Sigurno još da nas očekuje izuzetno kvalitetan teren i dosta publike i mislim da će svi ljubitelji fudbala imati priliku da uživaju u sportskom ambijentu.